Asocijacija udruženja za boravak dece i odraslih sa posebnim potrebama i Konjički klub Čegar traže podršku resornih ministarstava kako bi se pri ovom sportsko-rekreativnom klubu oformio centar za hipoterapiju 700 članova iz čitave jugoistočne Srbije. Ideja postoji već 10 godina. Asocijacija ima ideju da sva udruženja sa južne i jugoistočne Srbije ujedini, da dobiju svi otprilike ista prava i iste mogućnosti da dobiju ono što im je veoma potrebno, neophodno za ozdravljenje ili za bar neku socijalizaciju te dece kojima je to neophodno. Konjički klub ima jednu stambenu zgradu u svom vlasništu u kojoj ima 15 soba. To bi trebalo nekim projektima da se adaptira, znači neko to da bude zainteresovan. Zato Konjički klub to nije mogao sam da uradi, nego je čekao ovakvu saglasnost i drugih asocijacija. Oni su napravili asocijaciju tih udruženja i čekao je tu situaciju da bi se ovo stvarno možda realizovalo. Kako da se realizuje? Preko ministarstva. Ministarstvo sporta ima da je prioritet u finansiranju lokalnih zajednica, baš osobe sa invaliditetom. Udruženja žena i preduzetnice očekuju podršku na osnovu lokalnih akcionih planova kako bi svoje zahteve zajednički mogle da prezentuju ministarstvima kulture, turizma i ekonomije, jer od pojedinačnih projekata do sada nije bilo mnogo vajde. Ukoliko ima akcioni plan, ukoliko se zna šta je planirano da udruženje uradi u određenom vremenskom periodu, znači narednih godinu dana, lokalna samouprava u interesu podsticanja preduzetništva, u interesu povezivanja, u interesu očuvanja tradicije, treba, znači, da opredeli sredstva na godišnjem nivou i tako udruženje, odnosno klaster, da funkcioniše. Projektno funkcionisanje udruženja i klastera je moguće, recimo, kod klastera Dunđer. E, u tom slučaju nam je potrebno, znači, predvideti sredstva za sufinansiranje projekata Evropske unije. Tu dobijete projekat 100.000 evra vredan, vi kao klaster ili udruženje neprofitabilno nevladino treba da imate 10.000 ili 20.000 evra. To je nemoguća misija. U vremenu kada su mnoge žene u 50. godinama prerano izgubile posao, nisu ni za penziju, nisu ni za teže se zapošljavaju. Jedini izvor sredstava je ta neka kućna delatnost, domaća radina, stari zanati, znači edukativne radionice, doedukacije, prekvalifikacije, osnivanje tih nekih svojih malih firmi koje kasnije, i naravno krajnji cilj da se samo ona zaposli i da najmanje još tri žene uposli pored sebe kako bi najmanje četiri porodice imale egzistenciju. Udruženju građana radna akcija Delijski vis, koje je učestvovalo u sređivanju školskih i fasada predškolskih ustanova, ambulanti međucrkvenih prostora i sportskih terena, neophodna je mehanizacija za čišćenje Gavrovačke reke. Nas muči jedan problem, a to je Gavrovačka reka, jer je mnogo zagađena i želimo kao omladine i kao udruženja da stanemo na put tom problemu i da ga rešimo u nekom narednom periodu, zato smo zakazali ovaj sastanak sa načelnicom. Predstavnici romske populacije traže podršku za formiranje poljoprivredne zadruge na osnovu konkursa koje je raspisalo resorno ministarstvo. Sve predloge načelnica Nišavskog upravnog okruga smatra pravim građanskim aktivizmom. Nišavski okrug će tu biti samo da ih moralno podrži, da im da vetar u leđa, da ih poveže sa ljudima u Beogradu, u ministarstvima raznim gde je njihova pomoć neophodna. Da li su to različite dozvole u pitanju ili novac, u svakom slučaju svi smo na istom putu kako bismo, kažem, živjeli u gradu koji odgovara svima, da u gradu pomeri. Načelnica ističe da na zahteve građana, udruženja i organizacija ministarstva reaguju u roku od 10 do 15 dana, da su neka prethodna morala da se dorađuju, a da se na pojedina rešenja još uvek čeka.